Nikola Petračković i Boban Lazić. Nikola Petračković kreće prvi iz Negotina, 26 godina. U timu je kod Dragana Sofića Bosanca. Ovde je Nikolina supruga, dobrodošla. Kako si? Dobro. Dobro, a? Ovu pesmu je peva Rade Petrović, a izvodio je Raojdević isto, tako? Šumadio, ko bi tebe ostavio? Nije dano kiflice. Ne bih dao svoje selo, ni šajkaču, ni jeleče, pa ni kazan od rakije, u kome se šljiva peče. Ne bih dao svoje selo, ni šajkaču, ni jeleče, pa ni kazan od rakije, u kome se šljiva peče. Šumadio, Šumadio, ko mi tebe ostavio, Šumadio, oj, rodni kraju moj. Bravo, bravo. Šumadio, Šumadio, ko mi tebe ostavio, Šumadio, oj, rodni kraju moj. Jel vežbu za vreme korone? Jeste, pa ovo se još dogovarali pre kad je trebalo da bude snimanje. Ne, mislim je vežbu sa kiflicama. Jeste. I sa tim, jel? Šumadio, Šumadio, ko bi tebe ostavio? Šumadio, oj, rodni kraju moj. Šumadio, Šumadio, ko bi tebe ostavio? Šumadio, oj, rodni kraju moj. Bravo, bravo, odlično, odlično. Hvala Nikola, čuli smo njega u prvoj pesmi, a sada Boban Lazić iz Beograda, u timu Đorđa Davida, pesma Harisa Džinovića, ovde je Bobanova svastika. Kad nema žene, tu je svastika. Ja već dugo nigde nikog nema, ponekad me zora zagrli, da te samu ostave na svijetu, vidjela bi kako zaboli. Znaš da ništa ne boli ko tuga, ona nikad nije bez veze. Ja za ljubav neću biti sluga, ti treba da je donese. Ja ništa više nemam, al to i ti znaš. Hoće da mi kažu s kim to spavaš, ma šta me briga, sam opet sam. Ja ništa više nemam, al to i ti znaš. Hoće da mi kažu s kim to spavaš, ma šta me briga kad sam opet sam. Pućićem, pućićem, pa pućićem. Šta me briga? Kad sam opet sam. Čuli smo, bila je to njegova prva pesma. Bio je to Boban Lazić, sada ponovo se vraćamo na kandidata broj 1, Nikola Petračković. Pesma Mileta Kitića, Plava ciganka. Nešto malo drugačiji ritam. I ona kreće na nogi, za sada glasova nema. Mrdaju se paravani zaštiti. Zašto tugu crnu kosu ti si skratila? Nije valjda da bi se mene sakrila. Zašto dugu crnu kosu plavo opoji? Skiniš minku u milice, loše ti stoji. Plava ciganko,
Veselo, veselo. Jelena u formi. Plava ciganko, plava ciganko, cijelu grad zbog tebe zna me, u crno si zavila me. Plava ciganko, plava ciganko, crna ili plava bila, grešna si ma kakva bila. Plava ciganko. Bravo, eto, bravo, otvara Nikola greske. Svoju drugu pesmu. A bez sada greske. Ponovo Boban Lazić iz Beograda. Evo sada malo on da se pokaže u nešto bržem ritmu. Možda bude neki break dance kako je krenuo. Draga Kojić Keba, break ili džanom. Pitam svastiku, šta je bolje, spora ili brza pesma za njega? Sve. Sve? Sve ste ka sve poštoje. Ne slušaj laži o meni, jedno smo drugom suđeni. Ovaj se pokvario. Ne slušaj laži o meni, jedno smo drugom suđeni. Jeste, a? Dobro, znači nečemu se nada. Za sada dva glasa ima Nikola. Bregidičanu, bregidičanu, za dušmani. Uvek si bila u srcu mom, tu i ostani. Bregidičanu, bregidičanu, za dušmani. Nikola, tri, da, ću mu ja, nekima, da vidimo, evo ti, da dva, četiri. Čekamo polako glasove da sve zbrojimo i ovo je konačno. Četiri glasa za kandidata pod rednim brojem 1, to je Nikola Petračković iz Negotina. Dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, četiri glasa zapravo govore o tome da ćeš ostati u Baražu i dva glasa. Dobro je za Bobana Lazića iz Beograda, koji takođe večeras ponovo peva u Baražu. Samo jedan glas te je odvajao od ne daj Bože opcije da ispadneš. Zato u svakom slučaju... Izvini, Sanja. Zato sam ja dala glas, jer sam videla da momak nema glas, nema ništa. Sam nešto da ću mu ja glas, neka ostane za Baraž. Mogu onda da kražem ja prva. Da, samo da ponovimo gledalcima koji su se možda malo kasnije uključili. Direktno u četvrti krug ide onaj kandidat koji dobije svih pet glasova. Sa 4-3-2 glasa se ide u Baraž, a sa jednim glasom ili ni jednim se direktno ispada. Izvoli, ako oboje imaju, izvinjavam se, ako oboje imaju po pet... Preglasavanje. Ne. Ako ne? Imaju oboje po pet, oboje idu dalje. O, bravo. A, preglasavanje, izvinjavam se. Preglasavanje, da, zaboravio sam, da, tačno. A, okej, okay. Nikola Petračković, mislim da, bez obzira da li je nekom ovaj program više ili manje drag, to je stvarno stvar ukusa, pevao si bez greške. Tačka. Hvala puno, hvala. E, sad ono što me muči. Boban Lazić, izvini, Đole. Da. Ti si se, ili on te je, pokvario. Ti si bio jedan opušten momak, koji je pevao kako je pevao i mi smo ti verovali. Ti si do te mere večeras bio stegnut, tvrd, izglumljen, preglumljen. Ova prva pesma, čoveče, znaš li ti kako treba da zvuči i da peva čovek koji kaže ja ništa više nemam, al to i ti znaš, bla, bla, bla. A ti si se stiso od tebe, ništa izašlo nije. Nikakva emocija, nikakvo pevanje, nikakav šarm, ništa. A trudio se, napeto. Izgibe čovek. Znači napeto. ti si samo stao u gard i u neki svoj film i Grč. Kao da se istripuješ neki, šta ste se tripovali, nemam pojma, da to tako i... Odvratno je bilo. I puno falš. Odvratno.
Prva pesma. Druga, aj kao nešto si se malo vratio, šmekjer, ovo, ono, sve stoji, podržavam i super si, momaki, lepa ti energija i odlično izgledaš, znaš da se obučeš, sve super, ali mislim da je mentorski deo posla za ovaj krug, za ove dve pesme, urađen potpuno, ali potpuno pogrešno. Marija, ne možeš tako da kažeš, sve na kraju na njima. Tako je. Koliko god se mi trudili... Pa nije, ako ti neko kaže pevaj tu pesmu tako, stilski je donesi tako, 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 onda on peva 1000 puta sam imala drugačije iskustvo drugčije. Učimo, okay. Radimo, to tako ne, treba. Ne, ne, pa ti znaš kandidat da ja prva... dođe ovde i otpeva kako ne, ne, on ti znaš hoće. Da ja prva na kraju kažem da je sve na njima, apsolutno. Ali ovde se radi o donošenju pesme, o stilu, o načinu kako ta pesma treba da se otpeva i kako konzument treba da je doživi. Razumeš? Ovo je preglumljeno, prenamešteno. Ja pre mislim da je pesma ova prva za tebe, momak broj dva, malo pretešak repertoar za tebe. Jako je teško to uradilo. Izvinjena, nemaš ti šta da budeš neki veliki pevač. Ti nisi veliki pevač, ti si solidan pevač, ali si faca. A to treba da koristiš. Ti ne možeš da dobiješ glasove od nas na osnovu pevanja. Ne, nego treba da budeš opušten, nasmejan, vedar i da pevaš tačno, tačan program. Tačka. To se slaže. I da te svi zovu Boban Lazić faca. Na primer. Vidi, oni kad daju, vidi, oni kad daju nadimak, veruj mi, to ostaje za ceo život. Zapamti ovo dobro, potpisujem da sam u pravu. E, znaš, šta? U školi sam imao nadimak faca u konjicu. Faca? Aha. Ko kaca? Ej, kukac. Izvini, tako sam se osjećao. Tako mi nekako nišao. Jelena, izvoli. Kažem, tako sam se i osjećao. Kako? Pa kao da ne znam gde pevam. To je na probi bilo, mislim, možda način ne valja stvarno. Način mog izvođenja, ali... E, pa ja sam te slučajno slušala na probi. Pusti ga da kaže. Ja mislim, na tonskoj probi danas. Inače, mi smo imali samo posle ukidanja vanrednog stanja, smo imali 7-8 proba. Samo posle ukidanja. Šta probate, bre, 8 puta? Šta probate 8 puta, 2 minuta? Čirape malo, pljeskavice i to. Šta probate 8 puta? Treba da pevaš 2 minuta. 2 minuta, bre, znaš da pevaš ili ne znaš, ako ne znaš, idi kući. I to je tako. To je 2 minuta, 8 puta vi glumite, pravite dramaturgiju. Marija, on je danas na probi bio bolji. Ja hoću da kažem da sam na probi bio besprekoran u prvoj i drugoj pesmi. Što pevaš tu pesmu 8 puta na 8 probi? A šta se onda desilo sada? Ali čekajte, čekajte. Alo, Laziću. Hoću da kažem... Kako, je li 8 puta sa Đorđem? Da. Dobre, kako je sam čovjek... puta kad je čovjek bio mjesec dana u bolnici? Pa ne, kažemo da ukidanja vanrednog stanja čovjek je s polomljenom nogom dolazio u posljednjih 10 dana 7 puta. Čekaj, reći ću ja, reći ću ja. Ne, hteo sam samo da kažem da nije... Sa kandidatima sve nagradiste, pa valjda je bolje što je radio nego da nije radio. Ja sam... Šta? Pa kažete šta probate 8 puta kad se peva 2 minuta? Šta proba? 2 minuta pesmu. Šta probate? Pa nekom treba da peva i 10 puta da bi pevao ta 2 minuta. Whatever. U čemu je problem? Peva do sudnjeg. Teo sam samo da kažem da nije ništa do mog mentora, nego da je lično do mene i to je to. A šta je do tebe? Šta ti se dogovorio? To što večeras nisam bio na vrhuncu zadatka. Danas si na probi bio mnogo bolji, ja sam te slušala. Mnogo si bolji bio, pevao si tačnije, sve je bilo, a isti ti je mikrofon, isti ambijent, sve je isto. Kao i na probi danas. Ništa pronašao, ne znam. Ti si bio prilično falš, inače nisi ti loš pevač, ti si okej, sasvim si okej. Ali ovo što si večeras uradio je zaista onako, nije za glas. Slušanje mi je verovatno bilo očajno. Pa čekaj, kako ti je bilo na probi, isto je sve ovde. Ništa se nije ovde promenilo. Dobro, dečka uhvatila trema. Samo što su upaljene kamere, čekaj, samo što su upaljene kamere, što je žiri prisutan, što imamo nešto i publike ovde. A njemu nije prvi put, inače. Dobro, da čujem, ajde Viki, kaži. Ja u maloj pekaru da ne dam glas. Otkud ova bela ciganka? Što je falilo bela ciganka? Nije bela, nego plava. Pa, plava. Pa velika razlika između bele i plave. Što je fali toj pesmi? Pa falilo je mnogo, nije njegov fazon, to mi se uopšte nije dopalo. Šumadio, šumadio, da, ali plava ciganka mi se, ali uopšte nije dopalo. Dobio si moj glas, ti znaš da ja, kako reče Marija malo pri, to je poprilično tačno, nema tu falša, nema tu ničeg netačnog. Ali nije tvoj fazon, nije onako kako si se do sad predstavljao i po meni to ti nije lepo. Što se tiče... Ti znaš šta je fazon. Izvini, ne smemo se te. Što se tiče kandidata broj 2, mnogo je bilo falš. Mnogo. Pogotovo druga pesma.
Prva pesma preglumljena, predramljena, a druga pesma baš mnogo falš. Ovo uopšte nije bilo tvoje veče. Dobro. Jelena? Kao u školi da ustanem. Moram da ustanem jer mali mi je ovaj, pa kad sedim nekako... Što nisu lakše mi je kad ustanem. Nema. Nemaš? Nema već. E, ovako, ja uopšte ne znam ko ste vi, momci. Ne znam kako se zovete, ali odlučila sam da neću ni da gledam u papir. Čekaj, znaš ko je pekar? Pekar donosio... Pa je, sad se sećam pekar. Ali ne sećam se imena. Od sad sam odlučila da koga se ne sećam, neću se podsjetiti... papirom. Ti se inače ne sjećaš onoga ko peva narodnu muziku. Gle, ja se sjećam onog ko ostavi utisak. Makar to bilo pevanje ne znam, neke gruzijske narodne čungalunga muzike, ako ostavi utisak, ostavi utisak. Pa znam... pekar, čekaj, pa ne pekar znam, nije... Me. Pa ne pekar već godinama donosi kiflice. E, tim Marija, pre. Marija, Lukas i ovi, svi smo jeli. Tim pre, znam da donosi kiflice, ne znam kako se zove. To je jedna katastrofa pekar za ove posao. Pekar se zove, pekar. Dobro, pekar, whatever, who gives a f***. Slušaj me. Ti si super kandidat za Bosanca, tako dva ruralna tipa. Odličan ste spoj i ja ne, ništa pežurativno. Mislim da je to sasvim okej i da ste odradili dobar posao. Nisam glasala zato što je to za mene generalno malo sve već pase. Mislim, ti što bolje izgledaš, sve lošije pevaš. Ti stvarno si popravio izgled, sad deluješ onako pristojno, lepo si se i obukao, a krajevi su bili katastrofalni. Taj dobio si neki meketavi vibrato koji pre nisi imao, ali generalno mi je to sve seljačko. Ne bi se više bavila sa tobom. Dečko, zvaću vas osoba A i osoba B, pošto ne znam kako su. Jedan i dva. I jedan i dva. Evo osoba broj dva. Nisam ti dala ovaj glas, zato što... Čekaj da se seti. Pa gle, ti ćeš definitivno sa tom svojom pojavom kod riba imati uspeh. Ti si super lik, imaš dobar styling i tako dalje, ali nekako... ništa. Nekako ništa. E, znaš. Ali ako bih morala da napravim prevagu, to bi bila osoba B, 2 ili tako dalje, zato što, bez obzira koliko je lošije pevao u prvoj pesmi, ja sam ti iz nekog perverznog razloga više verovala. Bilo je tu više emocije, meni barem. Šumadio stvarno me nije doteklo, izvini. Ali, da, kada bih birala, to bi bio ti, ali ovako nisam izabrala ni jednog. Mislim da sam napravila najbolje rešenje večeras od svih u žiriju. Hvala. Hvala. Dobro. Pa nisi, Ana. Paša Lajc. Dobro. Nikola, ne razume Jelena Šumadiju. Tako je. Ona je gradsko dete. Nije to, nema to nikakve veze. Ona to nikad neće ni razumeti, ne obraziri se previše na njen komentar kad je u pitanju Šumadija. Kako greši, i vrlo vas se seća. Puta sam davala glas kad je fantastično. Divno je pevao. Ali Šumadiju je dobro otpevao. Ona Madio Šumadija. Pa nisam uverovala. Tako čisto. Ljak. Sve na mestu. Čuti, stvarno, svaka mu je bila na mestu. Čuti. Možda bismo mogli da diskutujemo o drugoj. Nije bio blistav kao što je bio u Šumadiji. Saša, ona me bode ispod stola. Ja ću da te bocim isto. Evo i treći put me bode. Za komentar o Šumadiji, stvarno. I ne čudim se, ti to ne razumeš. Ma ja osjećam, ali ako nisam osjetila, nije to to. Ne osjećaš. Ne znam. Zamisli pre neko ko peva, koji izgleda tako i peva tu muziku, a ne verujem mu. Ma ti bi želela da osjećaš, ali ne osjećam. Ja više verujem ovom kikirezu. Ovom koji je gledao u pod sve vreme dok je pevao, trudio se i ništa nije izlazilo iz njega. Nikakva emocija. Pa. Pevaj lepršavije pesme. Imaš taj lepi osmeh. Pozitivnu facu, što neko reče malo pre. Ja. Znači, mislim da si promašio repertoar. Ali moramo da pohvalimo kandidata broj dva da je podsjećao drugoj pesmi na kebu po netalentu za ples. Pa dobro, on na to nije obraćao pažnju. Uglavnom, neću mnogo da te bušim, ideš u baraž. Good luck! Krivo mi je što pekar nije dobio svih pet. O, Bože, možemo dalje? Da. George, izvoli. Čestitam kandidatu broj jedan od srca. Pa šta mu čestitaš kad nije prošao direktno? Ne, ja mu čestitam na 4 glasa u odnosu na mog Boleta koji je dobio samo 2. Bole, mislim da je tebi isto tako sve jasno.
Ja ti odavde s ovog mesta obećavam da ću se za tebe u baražu boriti i sve snage. Sve ono što smo rekli da ne sme da se desi, se desilo. Jelena ti je rekla za neumeće u igranju kao Dragan Kojić Keba, podigla ti je dva palca, a ja sam, da ne pričam sad to o čemu smo mi govorili na probi. Jeste, bilo je falš. U prvoj pesmi što se mene tiče na mestima na kojima to nikad nisi imao. Prema tome, borit ću se za tebe, imaš drugu pesmu, upri sve snage i otkači se. To je to. I čestitam ti i ti si favorit. No. Bravo, hvala, majstere. Hvala. Završit ćeš u šarenici i u znanju i manju prijatelju. Samo slušaj samo ovog nepozalema dinosaurusa. Samo se ti držiš šarenice. Tu ćeš završiti. Do 105. godine ćeš tamo pevati. Jeste, on će shvatiti da je život prošao u neznanju. Da može bolje. Dodaj mi, ljubim. Dakle, ovi momci će ponovo pevati u baražu brže pesme. Pripremite se dobro do tada, a nastavljamo sa nekim novim izvedbama.